kad si sa društvom i porodicom ili voljenom osobom za najljepše trenutke. Birajte najbolje kobasice. Mesna industrija Prima VIP. Šaljemo vam najljepše i najmirisnije pozdrave iz naše kuhinje. Heljda je danas u fokusu. Zbog toga što je dobar izvor bjelančevina, vlakana i zdravih složenih ugljikohidrata, mnogi je smatraju super hranom i svakako bi trebali razmisliti o njenom dodavanju na sedmični meni ako je već ne konzumirate. Savjetujem da je koristite u receptu koji nam donosi Mirsada Bajrić. Draga Mirsada, lijep vam pozdrav i dobro nam došli. Hvala, bolje vas našla. Hvala. Uštipci od Heljde danas su, je li tako, na meniju. Hoćemo li krenuti, šta je potrebno? Tako je. Evo ovako, ja sam pripremila tijesto malo ranije. Dobro. Ono mora ipak malo da nadođe. Kazat ćete mi kako ste pripremili tijesto? Pa ovako, otprilike ide ovdje pola kilograma bijelog brašna i 300 grama Heljdinog. Dobro. Dvije, tri kaškice soli manje. Jedna kaškica šećera i dvije, tri kaškice kvasca. I da se to je sve. I ja ubacim vrlo malo, malo ulja, čisto da ono, da bude mekša poslije. Odvoji, eto, da. To je to. Dobro, je li ovo dovoljno ulja? Jednostavno sa toplom mlakom vodom, eto, to je to. Dobro. Dovoljno je. Koliko je potrebno da odstoji prije nego što krenemo sa prženjem? Pa ne treba dugo, jedno pola sata, ona onako umjerena sobna temperatura. Odlično. Ne treba više. Ja njih ovako oblikujem, meni je lakše nego kašikom, neko to radi kašikom, meni je ovako i lakše i brže. Dobro, vidim da smo ovdje pripremili svega za prilog, sve ono što volimo uz uštipke. Tako je. Ma bravo. To može, moja djeca voli i eurokrim. I eurokrim, da, da. Volite mi sada da jedete? Volim, ali vrlo malo. Da vam kažem, ne vidi se na vama. Odlično izgledate. Hvala. Je li možda planinarenje? Ja sam planar minimalizmu, malo, ali kako treba. Ukusno da je. I zdravo. Evo, sudeći prema uštipcima od Heljde i pribjegavate toj zdravoj hrani. Tako je. Dobro. To nećemo više. Potrebno je, dakle, nekak konstantan nadzor da oni nama ne pregori. Možete vi slobodno malo pojačati. Koliko je potrebno otprilike da uhvate malo sa obje strane? Pa dvije. Zavisi, je tako, sve i od zagrijanosti ulja i od jačine rerne, od svega toga zavisi. Tako je, iće to. Prva tura malo sporije, a onda poslije to ide brzo. Odlično. Koliko često ste u kuhinji mi sada? Svaki dan. Ja, svaki super dan. Žena. Inače, evo da upoznamo naše gledatelje, čime se još bavite? Trenutno sam domarka na planinarskom domu. Dobro. Ispred naših društva, planinarskog društva Konjuh Tuzla. Gore obavljamo te dužnosti oko zbrinjavanja gostiju, čišćenja, znači tako, kuhanja ako neko želi. Šta kažu na kuhanje? Pa, barem su zadovoljni i svi traže uštipke. Jel tako? Za doček kad ogovaramo, rado jedu ja, rado. Ja sam provjerena, čuvam. Tradicionalno se sprema gore. Da vam kažem da su vaši uštipci od Heljde fantastični. Pa tako kažu. Zato su zaslužni vaši drugari, ja ću ih tako nazvati iz udruženja, ali evo, uverit ćemo se i mi danas. Tako je, rado to uzimaju, rado jedu, pa sad, valjda je dobro. Pratimo još. To je to. Heljda inače, evo vidite, ona ne upija puno masnoću, da. Ali opet ja volim ona malo i ovo što je uzela na vrhu da pusti. Pa ćemo ponoviti, jel tako? Tako je. Ovaj cijeli postupak. Pa ovdje vam je otprilike, to smo zaboravili reći, jel tako,
pola kile, znači bijelog brašna i 300 heljde. Da, negdje to vam je otprilike za 5 osoba, da fino dočkujem. E, to sam htjela da vas pitam, da, obzirom da evo imamo tijesta dobro, znači super je to, 5 osoba, odlično. Ako se 5 planinara najede dobro od ovih uštipaka, onda je može, to može, kvalitna to, stvar. To je otprilike, ja to. Čim se sve dobro kombinuje, evo vidimo tu sir. Pa najljepše, najbolje ide sir i kajmak. To dobro, standard. I ovaj suhi sir kako jeste, vidite, već spremili. Može i ovako suhovina, nije to. A sa slatkom varijantom? Može, euro, krem džemovi, razni. Odlično, super, super. Taman ovaj, evo da iskoristimo i ove heljdine ušljepke sa nekim dobrim pekmezom. Može tako. Može med. Med. Nije mnogo vremena prošlo, a mi smo još sada završili sa prženjem naših heljdinih uštipaka. Hoćemo li sad pristupiti negdje i prezentaciji da vidimo kako vi to sve posložite? Od prilike. Da vidimo šta ste odabrali danas, koji je to način. Evo vidimo tu i sira, pa ne znam kako koristite, ali pojedinačno ili da to negdje sve, što bi rekli, zadrobimo kako volimo. Može i pojedinačno, a može i zadrobiti. Ja najčešće tu... Prepuštam vama to. Ovako izmiješam. Dobro. Skupa. Ja vjerujem da će naši gledatelji u svojim kućama iskoristiti sve, obzirom da volimo ovakav doručak. Ali ove uštipke možemo koristiti za ručak, možemo koristiti i za večeru. Možete. Tako da, naravno, to je super stvar. Ovaj sir možete narendat, uh-huh, a možete i nasjeći na šnite. Ma, prelijepo to može izgleda sve. Sviđa mi se što su hrskavi uštipci. I nisu masni. I nisu masni, da. I zdravi su. Dodajemo meso. Pa to može, ako ima. Još mi sada da smo sad na negdje, na nekoj lijepoj destinaciji, priroda oko nas, ali evo, ako ništa drugo, zamislit ćemo da je tako. Pa dođite nam. Doći ćemo, da znate da ćemo doći, a vi pozovite svakako i svoje kolege da pridruže se i budu gosti naše kuhinje. Moram vas pitati, evo, ne znam kako je interesovanje među planinarima za kulinarski show, za emisiju ovakvog tipa. Jesu li raspoloženi? Pa mislim da jesu. Jesu? Ništa, vi ćete im svakako prenijeti vaše iskustva, a mi njih čekamo ponovo ovdje u kuhinji. Naše društvo ima puno članova, pa valjda će se naći neko ko voli kuhat. Ko... Poziv je otvoren svakako i za sve njih i za naše gledatelje. Bi sada ja sam moram vam zahvaliti za poziv. Ove prelijepe uštipke. Vjerujem da su ukusni, to ćemo otkriti vrlo brzo. Hvala još jednom za gostovanje. Na čemu, hvala vama na pozivu. Kako rekoh na početku, heljda je danas u fokusu. Na kraju da naglasimo da je izvrstan saveznik u održavanju zdravlja srca, pomaže i u mršavljenju te upravljanju dijabetesom. Naučili smo i nešto korisno, a zabilježili još jedan dobar novi recept. Biće ih još, a vi nas pratite, mi vas spremno čekamo. Hvala za pažnju i doviđenje.